Jutros oko 7 časova i 30 minuta dogodila se teška saobraćajna nesreća u Rakovici, u kojoj su učestvovali voz i kombi. Tom prilikom, jedan muškarac je izgubio život, dok je 4-godišnja devojčica zadobila teške povrede i nalazi se u kritičnom stanju. Prema nezvaničnim saznanjima, u kombiju su se nalazili otac star 36 godina i njegova ćerka. Muškarac je preminuo na licu mesta, dok je dete sa teškim povredama hitno prevezeno u bolnicu. Devojčica je trenutno pod nadzorom lekara, a kako prenosi srpski portal Blic, zadobila je teške povrede glave i slezine. Trenutno se prebacuje u dečju bolnicu, a lekari joj se bore za život, navodi izvor blizak istrazi. Policija i hitne službe brzo su reagovale i obavile uviđaj na mestu nesreće. Okolnosti pod kojima je došlo do sudara voza i kombija još uvek se utvrđuju. Pratite Press Mania i budite uvek u toku sa najnovijim vestima iz Srbije, regiona i sveta. Ako vas interesuju politička dešavanja, aktuelnosti i analize, pridružite se našoj zajednici. Pretplatite se na naš kanal, uključite zvonce za obaveštenja i podelite naše video sadržaje sa prijateljima. Vaša podrška nam znači, zajedno širimo istinu i pravovremene informacije.